Jedna zastava, jedan koncert i skandal koji je uništio karijeru Cece Ražnatović u Severnoj Makedoniji. Ceca je na svom koncertu u Velesu digla bugarsku zastavu pred makedonskom publikom. Publika je eksplodirala od negodovanja. Ljudi su napuštali dvoranu. Društvene mreže su ključale. I sada je Aca Lukas konačno progovorio. Veles, Severna Makedonija. Sportska dvorana puna makedonskih fanova. U sredini koncerta Ceca posegne za zastavom. Publika očekuje makedonsku zastavu, ali ona diže bugarsku. Zastavu zemlje koja ne priznaje makedonski jezik i identitet. Dvorana je odjeknula zvižducima. Ljudi su ustajali i odlazili. Za nekoliko minuta snimci su već bili na društvenim mrežama. Internet je eksplodirao. Makedonski fanovi besni. Komentari pljuštaju. Ovo je sramota. Da li je glupa ili provokacija? Aca Lukas bi nikada ovo ne bi uradio. I upravo tada Aca pokazuje kako se to radi. Na svom nastupu u Makedoniji omotao se u makedonsku zastavu i maestralno izveo Jovano, Jovanke. Autentičnu makedonsku pesmu koju svaki Makedonac zna. Publika u šoku. Video viralan. Komentari puni pohvala. Ovo je prava zvezda. Ovo je poštovanje. Aca konačno progovara za Hype TV. Vređa ti ponos ljudi koji su došli na tvoj koncert. Ljudi koji te vole. Zašto je to učinila? Još je gore ako je iz neznanja. Mislim da je to katastrofa. Katastrofa. To je reč koju je Aca upotrebio. Nezamislivo mi je da neko može učiniti nešto takvo. Da je znala šta radi, onda bi to mogla biti provokacija, žestoka. Dakle, samo dve opcije. Ceca ne zna kako izgleda makedonska zastava ili je namjerno provocirala fanove. Obe katastrofalne. Bugarska ne priznaje makedonski jezik. Blokiraju Makedoniju od ulaska u EU. Za Makedonce, bugarska zastava je simbol negiranja njihovog identiteta. I Ceca je donela tu zastavu na njihov koncert. Ceca se nije izvinila. Nastavila je dalje kao da se ništa nije desilo. Uporedimo. Ceca diže pogrešnu zastavu, vređa publiku, ne izvinjava se. Aca omotava se u makedonsku zastavu, peva makedonsku pesmu, pokazuje poštovanje. Aca rekao najbolje, vređa ti ponos ljudi koji su došli na tvoj koncert. Bez tih ljudi nisi zvezda. Cecina reputacija u Makedoniji uništena. Aca popularniji nego ikad. To je moć poštovanja. Ovo nije priča o zastavi. Ovo je priča o poštovanju. Ceca je imala priliku da ujedini ljude. Umjesto toga uvredila njihov ponos. Aca je pokazao šta znači biti prava zvezda.